Kutsi on kyllä. Ai, mä on a cobblestone, a city was stolen. All this must have been a coincidence. Psovo mi ovaj, ovaj mi psuje zbog tebe, samo da znaš. Nemoj mi psovat, Keriću. Ako na Fifinu se ravaš, jednom koji je nova. Čula sam sve, nema veze. Sramot. A tebe niko ne smije, jel? Ja? A tebe niko ne smije, tako? Da, uglavnom nisam da je... Pitala sam se koja emisija sad počinje. Je li poz? Ok, ova ustala lepo. Ćao. Hvala Bogu da ćemo ih slušati samo sad. Ne, ja se zajebam. Ne, ja sam te da tu čuti. Ajde, čita, čita da ti pomeni. Prvo pismo. Ček samo. Samo da kažem nešto. Draga mama Ružice, srećan ti 34. rođendan. Hvala. Što ga ne podbaci? Nemoj. Šali se? Nemoj, Miljana. Tako ide pesma. 54 godine. Srećen rođendan, družice. Živela. Živela, živela. Ajde, ne gužva. Dragi zadrugari, šaljemo dva puta po 700 dinara na ime dnevnica za prošlonedeljnu radio emisiju, a sada je vreme da počne današnja emisija na radio Amnezija. Osim na televiziji Pink, kao i uvek će emisija biti emitovana i na Pink radiju, na frekvenciji 91,3 MHz. Nadamo se da će zadrugari koji ne učestvuju u emisiji slušati i komentarisati šta su voditelji pripremili. Pozdrav, veliki šef! Hvala! Ajmo!